Čestitam na ovim peharima, super su. Da, ajde mi recite zašto ste osvojili sad, da se podsjetimo, Andrej? Pa za treće mesto na Mastersu Beograda. Protiv koga si beš igrao? Protiv Irijević Lazar. Aha, dobro, on će mi sad reći zašto je on dobio, Marko? Ja sam za drugo mesto na Mastersu. Izgubio sam u finalu od njega. Aha. A čekaj, da, ti si izgubio u polufinalu? Da. Aha, a koga si pobedio za treće mesto? Todor mi je predao. Aha, nije. Imao je povrat. Aha. Lazare? Ja sam osvojio za prvo mesto. Kako je bilo? Gde se već održavalo? Samo posle. Održavalo se na Vineru. Aha. I nisi zadovoljan kako si odigrao to? Da. Aha. Dobro. A vam se dopada ovako da vas slikaju, da vas nešto pitaju? Da, imam samo puno blica. Da? Stvarno? A čitao proslavo, da vam se dopao? Da. To. Bilo je malo bolje u Skupštini. Da, malo više mesta ima. Jeste, ali dobro. Ali dobro, ovde je zato bila Olga. Mm-hmm. Mislim, da. Dobro. Kakav imate međusobni skor, to vas nisam pitao. Recimo, ja vas dvojica. Ja imam 3-3. 3-3? Da. Ja i Lazar i mislimo da je 2-2. Stvarno? A ja i Andrej 3-2, ne znam. Uf, pa baš ste ravno me ne raspredili. E, dobro, igraćete još puno puta u karijeri. Srećno u sledećoj godini i sad na ovim takmičenjima državnim. Hvala.